U ponedeljak popodne pas šarplaninac ušao je u dvorište osnovne škole Dubrava za vreme velikog odmora i napao i povredio 11-godišnjeg Luku Aranđelovića. Dečaka je otac prevezao do Knjaževačke bolnice, odakle je sa povredama kože i potkožnog tkiva upućen na odeljenje dečije hirurgije u Nišu. Ja sam otišao svojim kolima tamo, zatekao sam gužvu, stao sam kolima, Luku su unijeli kod mene u kola, rekli su mi da su zvali hitnu pomoć, da hitna pomoć nije htjela da dođe i toliko. Znači, Luku sam odvezao do bolnice, tamo su ga primili u dečijem dispanzeru. Posle toga smo otišli na hirurško odeljenje gdje je doktor rekao da mora da ide za Niš. Oni su onda sanitetom otišli za Niš. Tamo je primljen na dečju hirurgiju. Onda u večernjim satima je operisan i sad se osjeća dobro. Ujed je bio u predelu desne butine. Površinski je na svu sreću. Veličine otprilike 10 sa 20 cm. I to je to. Sa doktorkom sam razgovarao, rekla je da je to sanirano. Mora da sedi tamo da prima terapiju, pošto je ipak ugriz u pitanju, da ne bi došlo do neke infekcije. U osnovnoj školi Dubrava ne beže od eventualne odgovornosti, a ovim povodom sazvana je hitna sednica tima za bezbednost škole, rekao nam je direktor Dragan Petrović. Proverit ćemo, odnosno, da li tu postoji krivica nas u školi, odnosno dežurnog nastavnika, direktora, stručnih službi i tako dalje, i preduzet ćemo adekvatne mere u cilju bolje bezbednosti naših učenika. Nama jeste bio prioritet bezbednost učenika i mi jesmo svi tu u školi na to polagali i ulagali velika, da kažem, novčana sredstva, jer od kada sam ja direktor u školi, osnovno ono što smo radili i na čemu smo se posebno trudili jeste izgradnja ograde škole i jeste obezbeđenje video nadzora u školi. Do sada ovako nešto se nije dešavalo, na svu sreću, da tako kažem, ali se dešavalo da razne lutalice budu u školskom dvorištu. Mi smo u ranijem periodu obaveštavali komunalnu inspekciju, obaveštavali smo veterinarsku stanicu, veterinarskog inspektora, međutim, svi su se ograđivali da nisu nadležni. Prema nezvaničnim informacijama, pas je vlasništvo jednog od knjaževačkih preduzetnika, a u dvorište škole je stigao nakon što se otkinuo s lanca.